ovo je Božja kiša, gde ste boje? Božja kiša, sve će biti da je đavolja. Regina, kako se to nažavaš, zdrav ti bio. Došao sam da se ti ja nešto dogovorimo, porazgovaramo. Dobro, ja te samo molim da ne lupaš i da ne vičeš jer mladi gospodin spava. Još uvek? Još uvek. A već i podne. To se tebe ne tiče. Ja, noća si bila strašna pijanka. Baš se bančilo, a? Vidim. Kad smo mi svi ljudi samo slabi stvorovi, a iskušenja suda. A ja sam u pola šest već bio na poslu. Dobro, hoćeš li da mi kažeš šta imaš da mi kažeš ili ja te molim da ideš jer ne želim ovde s tobom randevu. Šta ne želiš? Kažem, ne želim da se randevuješemo ovde ti i ja. ja ne idem odavde dok se ti i ja ne dogovorim. Pošto potom završavam sve svoje poslove dole u sirotištu, uveče najzad idem u svoje kući. Došlo vreme, gotovo. Srećan ti put. Hvala, dušo moja. Sutra će ovde biti velika fešta, a? Osvećenje sirotišta. Biće tu ića i pića. A niko neće moći da kaže da Jakov Engström ne ume da odoli iskušenju. Neću biti ovde. A sutra će se ovde skupiti lep narod, puno sveta, a? Čuje da i pastor Manders dolazi iz grada. A, pastor Manders će doći još danas. Tako, a? E, vidiš, zato idem. Neću da mu dam povoda sutra, razumeš? A, jel. Moraš da mi razumeš. A šta ti to petljaš sa njim? Kako petljam? Šta ja mogu da petljam s pastorom? Pastor je uvek bio i suviše dobar prema meni, nego... Ajde se mi dogovorimo, vidim. Ja idem večera svoje kući. Što pre, to bolje. Pa, dužo moje, tačno, ideš sa mnom. Ja? Da. Ma nemoj. Ma ideš sa mnom, molim. Pa ne pada mi na pamet. Molim, ajde, idemo naše kuće. Ne pada mi na pamet. Snu. E, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. E, vidjet ćemo. Baš ćemo da vidimo. Ja da idem sa tobom. U onu rupu. Ja sam odrasla ovde. Gospođa Alvin me podigla kao svoju rođenu ćerku. Da idem sa tobom tamo, ne pada mi na pamet. Djavo te nosi. Ti se suprostavljaš rođenom ocu. Jesi mi ti sam onoliko puta govorio da te se ja ništa ne tiče. Ti si mi tako govorio. Tako mi, gospoda Boga, ma nikad to nisam pomenuo u životu. Nikad. Ti misliš da sam ja zaboravila, a ja sve pamtim. Sve. Sve pamtim. Možda si mi rekao, ali samo kad sam bio malo ograničen. Ima toliko iskušenja oko mene svuda. Da. A to mi se dešavalo samo onda kad me tvoja majka izazivala. Da, mnogo se ona pravila važna. Ona bila fina. Ostavi me, Engström, ostavi me na miru, pusti me, Engström. Ja sam 3 godine provela rozem kod komornika Alvina, budi Bog s nama. Uobrazio da je kapetan postao komornik, baš zato što je ona ovde bila služavka. I onda si je ti oterao u grob. Pa normalno. Ja sam kriv za sve, uvek. Pa onda ta noga... Molim, se kažeš? Kažem, pijedem u tom. E, to je engleski, a? Jeste, engleski. Pa ti si ovde naučila dosta stvari koje nam mogu biti od velike koristi. Šta ti hoćeš od mene? Šta bi otac htio od svoje jedine ćerke? Od svog jedinog deteta, a? Ajde, molim te, prestani da se prenemažeš, ja, da mi kaži... Sam usamljeni. Zašto hoćeš toliko da me povedeš u grad? Mi ću da počnem novi posao. Opet? Da. Misliš, ovog puta će da ti pođe za ruku? E, vidjet ćemo. Htio sam da ti kažem da sam, radeći ovdje na sirotištu, uštedeo neke pare. Imam ideju da te pare uložim u neku radnju koja bi mi donela veliki prihod. Zamišljam, gostionicu za mornare. Ali ne, neku otmenu, finu, nikakav brlog, nikakav svinjac. Ima neko fino mesto za krmaroše, kapetane i ostalu otmenu gospodu. A? I ja tu treba da... Da mi pomogneš, pa naravno da treba. Neće ti biti teško. Radiš samo ono što budeš htela, ali sama ćeš da ustanoviš da su u takvoj kući neophodne ženske. Tu svako večer mora da bude veselo, mora da se igra, mora da se peva. Pa tu će svraćati putnici koji plove svim svetskim morima. Pa, Regina, ne budi glupa, pa šta ćeš ti ovdje? Kako ćeš ti korist imati od toga što te gospođa Alvin učila tolikim stvarima? Čujem da hoće da te postave za
nadzornicu, tamo dole, sirotište. Znači, gdje je to za tebe? Ajde, ti zaista hoćeš da se razboliš od te proklete dečurlije, prljave. Naravno da neću da se razbolim. Jer ako sve bude onako kako ja hoću da bude, može da bude, jer sve još uvek može da bude. A što to može da bude? To se tebe ne tiče. Koliko si uštedeo? 7, boga mi 800 kruna. Pa to nije malo. Dobro, tavan, tavan za početak. Dobro, hoćeš li mi dati nešto od tog novca? Ne, ne pada mi na pamet. Nećeš ni jednu običnu haljinu da mi pošalješ? Ma ne pada mi na pamet. Ajde sam, dobro. Ajde, pušti da te očeva ruka vodi. Pazi, u pristanišnoj ulici mogu da dobijem jednu vrlo, vrlo pristojnu kuću, neće biti potrebno ni mnogo gotovine i od nje može da se napravi zgodan i lep mornarski dom. Ma ja neću da idem sa tobom. I ne želim nikakva posla sa tobom. I ja te molim da ideš. Pa Regina, pa nećeš se ti dugo zadržati kod mene. Pa ove godine si postala baš onako zgoda, devojčica. Pa šta? Pa tamo može da uđe neki krmaroš, neki kapetan, a? Pa ja se za takve ljude nikad ne bih udala, nikad. Pa ko kaže da moraš da se udaš? Ko to kaže? Ima radi računa da to dobro prođeš, eto. On je Engles sa jahtom. On je dao 300 talira zlata tvoje majici. On uopšte nije bilo lepše od tebe. Bilo baš onako debeljuška. Izađi napolje. Da ti si viđa, da vidi kao dobro. Izađi napolje. Hoćeš da me biješ možda, a? Udarit ću te ako ne prestaneš tako ružno da pričaš o moje majici. Dobro, idem. I prestani da lupaš, mladi gospodin. Pa, mnogo ti brineš za to, mladu gospodinu Alvinu. Mnogo. Brinem. Pa da nije on taj, a? Izađi napolje. Idem. Porazgovore malo sa pastorom o tome šta deca duguju svojim roditeljima. A ja sam ti otac. To piše u crkvenim knjigama. Gospodice Engstrand. Gospodine pastore, dobar dan, dobro nam došli. Lađa je već stikla, je li tako? Da, baš ovog trenutka. Kako je dosadna ova neprestana kiša. Pa kiša je blagoslov za seljake, gospodine pastore. Pa da, imate pravo. Da, to je pod krovom, prijatno. Ovde sve zdravo, nadam se. Jeste, hvala. Imate li mnogo posla za sutra? Onoliko. Da. A gospođa je kod kuće? Jeste, baš je malo čas otišla da odnese mladom gospodinu čokoladu. Znači, istina je. Čuo sam dole u pristaništu da se Osvald vratio. Vratio se još prekjuče, a mi ga očekivali tek danas, tako da... Da. Hoćete da popijete nešto? Naravno. Hvala. Nadam se da je Osvald zdrav. Jeste, hvala. On je, znate, putovao dugo još od Pariza, nije prekidao put, tako da on sad spava. Moramo da govorimo tiho. Da, onda tiho. Kako ste vi porasli od kad sam vas poslednji put video? Primetili ste. Da. Gospođa kaže da sam malo punio. Kako punio? Pa dobro, tako, nešto malo, jel? Taman koliko treba. Hoćete da zovnem gospođu? Ne, nema potrebne, nije baš toliko hitno. Kažete mi, šta radi vaš otac? Moj otac je dosta dobro, hvala. On nije čovek jake volje, znate. Njemu je potreba neko ko će da brine o njemu. Neko u čiji sud veruje i koga voli. To mi je on sam rekao, znam. Da, i meni je tako nešto govorio. Samo, znate, ja ne znam da li bih mogla da napustim gospođu, posebno sada kada treba da
vodim sirotište, a i... Mislim da bi mi bilo vrlo neugodno da je napustim kada je ona već tako dobra prema meni. Pa da, da, ali dužnost prema roditelju, drago moje dete. A samo se po sebi podrazumeva da nam je potrebna dozvola gospođe Alvin. Da, ima tu još jedna stvar, znate, ja ne znam da li se priliči devojci u mojim godinama da živi u kući jednog samca. Kako? Pa to vam je rođeni otac. Da, to bi moglo da bude kada bi to bila neka dobra kuća, kao, na primjer, u kući nekog dobrog i čestitog čoveka. Regina. Kao, na primjer, u kući čoveka koga bih mogla da volim i poštujem kao svoga oca. Drago moje dete. Onda bih vrlo rado išla u grad, gospodine pastore. A vi vrlo dobro znate da je ovde užasno pusto. I znate šta to znači biti sam na ovom svetu? Da, da, da. A ja mogu da kažem da sam vrlo spretna radnica. Ne znam da li imate nekako mesto za mene, gospodine pastore? Ja? Ne, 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 nekako mesto. Dobro, jer ako se dogodi, vi se setite mene. Svakako, svakako. Jer ja mogu se. Da, da, dobro, hoćete molim vas da pozovete gospođu Alvink? Dobrodošli, dragi gospodine pastore. Dobar dan, draga gospođo. Tačno, kao i uvijek. Evo, kao što sam obećao, sigurno ste danas vrlo srećni. Prvo, zbog sutrašnje svečanosti, a onda i zbog Osvaldovog povratka. Da li znate da nije bio 2 godine? Da, da, da. Ali obećao je da će ostati celu zimu. Da, pa baš je lepo od njega što je došao na ovu svečanost. Život u Rimu i Parizu za njega je sigurno primamljiviji od ove naše tišine. Da, da li ona ovde ima svoju majku, koju još uvek veoma voli? Da, pa baš bi bilo tužno da umetnost i nekakva odvojenost u njemu gušeta prirodna osjećaja. Budite ubeđeni da su, da je takva mogućnost u njegovom slučaju potpuno izlučena. Uskoro će se ići. Baš me zanima da li ćete ga prepoznati. Zašto ne smete? Da. Hvala. Pa dobro, mi možemo odmah da pređemo i na posao. Naravno. A kažete mi, kakve su ovo knjige ovde? O, to ja čitam. Vi? Da. A osjećate li da ste posle čitanja tih knjiga postali bolji i srećni? Pa, recimo da sam postala mirnija. Zanimljivo. Regina! Da, da, da. Znate, u tim... Odnesi ovo. U tim... tim knjigama pronašla sam... mnoge stvari o kojima i sama inače često razmišljam. I znate šta? U njima nema ničeg novog, ničeg drugačijeg od onoga što ljudi inače misle i u što inače veruju. Ljudi samo jednostavno nisu načisto s tim ili neće da priznaju. Da. I stvarno verujete da ljubi tako? Da. Ali ne ovde kod nas, ne. Naročito ovde kod nas. Pa, draga, gospođa mora, no, tebe vaš... Šta biste vi zamerili tim knjigama? Ne mislite, valjda, da ja takve knjige čitam? Vi, znači, ne poznajete ono što osuđujete?
Pa ja sam čitao dovoljno o tim knjigama da bih mogao da ih osuđujem. Ali vaše sopstveno mišljenje? Pa u životu postoje situacije kada čovjek mora da se osloni na tuđe mišljenje. Tako vam je to u društvu i sa čovjekom. To je dobro što je tako. Šta bi inače bilo sa društvom? Da, da, možda ste upravo. Ne poričim ja, naravno, takve knjige mogu imati izvesnu privlačnu moć i ništa vam ne zameram. Vi ste prosto poželeli da upoznate velike duhovne struje koje postoje u savremenom svetu, pogotovo što ste i sina poslali da putuje tamo, ali gospođo... Šta? O tome se ćuti. Nije ni najmanje umesno svakome polagati računa šta čovjek čita, o čemu misli između četiri zida. Zar nismo počeli u sirotištu? Da, počeli smo. To su uverenja? Da, to je sve čisto, naravno. Samo da znate da sam ih jedva dobio na vreme. Ovi naši sudovi tako su revnosni pri izdavanju ovih akata. Evo, to je akt o zaveštaju. Pa, statut sirotišta Solves za večnu uspomenu na kapetana Arlinga. A to je tako? Da, ja sam inače izabrao reč kapetan umjesto komornik, nekako mislim to je malo skromnije. Da, da, slažem se. I evo i knjižice sa pokrićem troškova sirotišta. Izvolite. Da. E, sada bi trebalo da... Razgovaramo o jednoj veoma važnoj stvari, mada smo o njoj već jednom govorili. Da, to je. Hoćemo li osigurati zgrade sirotišta ili ne? Pa naravno. Ja uvek osiguravam svu svoju imovinu. Kuće, imanje, nameštaj, da. Poljoprivredne sprave, hranu, prinose. Da, da, da. Razume se, naravno. To i ja činim sa svojom imovinom, jer je to... Naravno, vaša lična imovina, vidite, sirotište ima neku drugu svrhu u životu. Da. Ljudi na uticajnim položajima trudili bi se da dokaže da ni vi ni ja nemamo dovoljno vere u Božiju volju, a njihovo mišljenje ne možemo da preskočimo, znate. A da ne pomenjem napada izvesnih listova i časopisa, jedva bi čekali da nas stave na naslovne strane. Da. Da, zbilja. Našlo bi se dovoljno njih koji bi tako razmišljali. Da. Želite? Hvala. Pa onda znači nećemo osigurati sirotište. Ne. Ne. Ostavit ćemo. Mada, znate, zanimljivo je da to baš danas spominjete. Da. A tamo u sirotištu juče, ono što nije izbio požar. Nije moguće. Da. Ha? Zapalila se neka drva u stolarskoj radionici, ali nije bilo ništa strašno. A, to je tamo gde Engstrand radi. Da, kažu da je on vrlo nepažljiv sa šibicom. Da, da, ali je vrlo dobar majstor. A, kad je trezan. Ta nesrećna slabost. Vidite, zato mislim da bi za njega bilo mnogo bolje kada bi Reginu imao pokraj sebe. Reginu? Ne, ne. Ne, to ne dolazi u obzir. Ja sam Regini namenila mesto u sirotištu. Možda, ali on je njen otac. Ja vrlo dobro znam kakav je on otac. Sa mojim dopuštenjem ona nikada, nikada neće otići pod njegov krov. Nikada. Draga gospođo, pa zašto se vi ljutite? Ne. Nemamo više o tome. Ja sam uzela Reginu kod sebe i odgovaram se. Molim vas. Pardon, ja sam mislila da ste u Bosanskoj slobodi. Dobar dan, gospodine pastor. Neverovatno. Šta kažeš? Ma je to moguće? Da, da. Da to je taj izgubljeni sin. A, dragi prijatelji, nisam... Pa dobro, eto onda sin koji se napokon vratio svome domu. Da. Osvald se svakako seća vašeg protivljenja da se on bavi slikarstvom. A, da, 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 da. Pa dobrodošli. Dobrodošli, dragi Osvalde. Nadam se da još uvek mogu da vas zovem po imenu. Naravno. A kako biste me drugačije zvali, gospodine pastor?
Da. Nemojte vi misliti da sam ja nekakav zakleti neprijatelj umetnika. Ne, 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 ne. Ima među njima oni koji su uspeli da sačuvaju svoju unutrašnju ličnost na iskvari. Novine su vrlo povoljno pisale vama. Mada u posljednje vreme nešto se baš i ne čuje mnogo. Jeste, gospodine pastore, u posljednje vreme da. Ja nisam smio tako mnogo da radim. Vlada i slikari imaju pravo na odmor. Da, da tad pribiraju snagu, ideje za novo veliko delo. Jeste, gospodine pastore, u pravu ste. Mama, mi ćemo uskoro večerati. Da, za pola sata. Glada. A i puši. Da, da. Eto, pronašao sam gore u očevoj sobi Lulu, pa sam samo hteo da vidim da li dalje rade. A to je bilo to. Da, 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 da. Šta? Pa, da. Kada je Oswald malo čas ušao u sobu, meni se učinilo kao da pred sobom vidim njegovog živog oca. Stvarno? Da. Ma šta pričate? Oswald sasvim liči na mene. A, dobro, ja to ne poričem, ali... Ima jedna crta oko njegovih usana, tu baš sad kad drži Lulu. Sasvim podsjeća na Alvinga. Mili, ostavi tu Lulu, znaš da ne podnosim dim. Prvo, samo sam htio da proverim da li dalje radi, zato što sam eto jedan put kao mali pušio. O, ko je što? Da, da. Da, da, gospodine pastore, da, bio sam vrlo mali, ali se jako dobro sećam da sam jedno veče zatekao oca u njegovoj sobi, vrlo srećnog i zadovoljnog. Nemoguće da se iz tog doba bilo čega sećaš, bio si jako mal. Jeste, mama, ali eto ipak se sećam. I on me stavio na krilo i rekao mi je, puši, sinko. I ja sam to ozbiljno shvatio i povukao sam pun dim i onda mi je pozlilo. A on je počeo da se smeje onako od srca. O, dragi moj pastore, budite uvereni da je osvam sve to sa samo sanjem. Pa nisam sanjem, mama, ti se ne sećaš toga, ne? Ti se ne sećaš da si ti došla po mene, onda si me odvela u moju sobu, tamo sam ja povraćao, ti si i plakala pored mene. A je li otac često zbio takve šale? Pa, on je voleo da se provodi u mladosti. Jeste, ipak je uradio toliko toga dobrog i korisnog, zar ne? Tako je. I vi ćete naslediti ime jednog valjanog, jednog čestitog čoveka. To će vama biti u svakom slučaju podstrek u vašem radu. Da. Da, gospodine pastore, trebalo bi da bude tako. Baš je lepo od vas što ste došli na ovu svečanost. To ništa manje za tatu ne bih mogao da uradim. Je ipak najbolje što će tako dugo ostati kod mene. A, da, čuo sam da ćete ostati čitavu zimu. Jeste, ostajem na neodređeno vreme. Jako je lepo ponovo biti kod mame u kući. Mnogo rano ste otišli od roditeljskog doma osoba. Da, ponekad mi se učini da je možda i prerano. Da. Ja mislim da je to za jednog mladog i zdravog čoveka korisna stvar. Ako predugo ostane kod roditelja, oni mogu da ga razmaze. A zar ne? Roditeljski dom je ostao i bio pravo mesto i najbolje utočište za svakog. Slažem se. Pa evo, pogledajte samo vašeg sina, on sada ima skoro 30 godina, jel? A još nije upoznao čari domaćeg ognjišta. Ja mislim, gospodine pastore, da ste vi u velikoj zabludi. Kako? A, ja sam mislio da ste se vi u Parizu kretali među umetnicima. Jesam, da, jesam. Pa da, to sam mislio. Ti ljudi nemaju sredstava da zasnuju brak i porodicu. Ne, gospodine pastore, ti ljudi samo nemaju novaca za ženitbu. Pa to sam i mislio, da. A da, ali pored toga oni mogu da imaju svoj dom i to vrlo prijatan i uredan. Da, ali ja ne govorim o tim momačkim stanovima. Ja pod domom mislim mesto gde čovek živi sa svojom ženom i sa svojom decom. Tako je, ili sa svojom decom i sa majkom svoje dece, ne? Kako da stanuje sa majkom svoje dece? Pa što, zar bi po vama, gospodine pastore, bolje bilo da majku svoje dece otera? Vi govorite o divljem braku? Ne, ne, mislim, ja nikada nisam primetio bilo šta divlje u životima tih ljudi. Eto, on siromah, mlad umetnik, ona sirota, mlada devojka, za venčanje treba mnogo novaca, pa šta bi trebalo da radi, gospodine? Pa da se od početka izbjegavaju, ili to? Ouu, pa nemojte tako, ja mislim da sa takvim stavom vi nećete mnogo postići kod mladih, zaljubljenih, vatrenih ljudi. Da. Da. Ne znam kako vlast to trpi u takvom nemoralnom društvu.
Zar nisam bio u pravu što sam se brinuo za vašeg sina? Pa niste bili u pravu. Evo, niste bili u pravu. Evo, reći ću vam, ja sam nedeljom odlazio u nekoliko takvih domova. Da, baš nedeljom. Baš nedeljom, gospodine pastore, znate, tada se zabavljam. I nikada nisam naišao na bilo šta nemoralno. A znate gdje sam nailazio na nemoralno? Bogu hvala, ne znam. E, Bogu hvala, evo ja ću da vam kažem. Nailazio sam onda kada neki od ovih vaših ovde poštenih i dobrih očeva na domu pođu u grad Bežera da se malo provedu. E, tada smo, gospodine pastore, imali priliku da vidimo sve i svašta. A vi zaista verujete da naši pošteni ljudi... A zar vi nikada niste slušali? Kada ti naši pošteni ljudi se vrate iz tog inostranstva, kako govore da se tamo širi sve veći nemoral. Da, slušao sam. E pa možete da im verujete, pošto su oni vrlo često stručnjaci po tom pitanju. Osvalde, molim. Ne bi trebalo toliko da se uzbuđuješ. Znaš da ti škodim ili? Pravo si. Ništa, da... Da se odmoriš, a? Ne, evo umor opet. Idem je malo da prošetam pre večer. Izvinite, gospodine pastore, vi to jednostavno ne možete da razumete. A šta vi mislite o ovome, gospođo Alvin? Ja mislim da je moj sin pravo. U svakoj svojoj reči. Pravo? Znate, u svojoj samoći ja sam i sama došla do takvih misli, ali nikad nisam bila dovoljno hrabra da nešto i preduzmem. Pa dobro, neka moj sin govori umesto mene. Pa vi ste... Za žaljenje, gospođo. Sutra će se navršiti 10 godina od smrti vašeg muža i sutra ću ja osveštati sirotište posvećeno njemu u časti. Govorit ću mnogim ljudima, ali sada bih hteo da govorim baš vama. Izvolite, govorite. Da li se sećate kada ste samo nakon godinu dana braka stajali na ivici propasti? Napustili ste muža, pobegli od njega, odbijali sve ponude da se vratite, iako vas je on i molio i preklinjao da to učinite. Vi vrlo dobro znate koliko sam ja bila nesrećna te prve godine braka. Ah, da, te buntovne ideje o polaganju prava na sreću. Vrlo... Pa kakvu pravo čovjek ima na sreću? Vi vrlo dobro znate kakav je život Alvin vodio. Da, čuo sam glasinu o tome. Gospodje, upadne. Žena nije postavljena da bude sudija, muž u braku. Trebalo je da podnosite sve ono što vam je viša sila dodelila. A šta ste vi radili umjesto toga? Napustili ste muža koji je posrnuo, a trebalo je vi da ga podignete. Napustili ste dom, stavili na kocku svoj dobar ugled i čast, a za malo da upropastite i čast drugih. Drugih? Jednog, drugog. To ste htjeli da kažete. Bilo je nečuveno bezobzirno od vas što ste one noći došli kod mene. Došla sam našem svešteniku, našem kućnom prijatelju. Baš zato. Zato. Treba da zahvalimo tvorcu da sam ja imao dovoljno snage da vas vratim svojim savjetima na ispravan put. Da, da, to je zaista bilo vaše veliko delo. A ima još jedna greška. Zbilja, da. Koja? Vama, gospođo, upravlja ta vaša samovolja. Bilo vam je teško da budete supruga, pa ste napustili muža. Nije vam se dopalo da budete majka, pa ste svog sina poslali u svet. Da, jesam, to sam radila, tačno. Da, da, i time ste ga sasvim odbacili od sebe. Ne, to nisam. Ali jeste. Ne. Pa jeste, da biste videli kakav vam se vratio. Za vašeg sina, znate, još ima nade da se vrati na pravi put, ali vi, gospođo, vi... Vi ste grešna mati. Oprostite, ja to moram da vam kažem. Vi ste sada govorili mene. Sutra ćete govoriti
u slavu mog muža. Ja sutra neću ništa reći. Ali sada bih htjela nešto da vam kažem. Isto tako otvoreno kao što ste i vi meni. Sve što vi znate o meni, mom mužu i našem zajedničkom životu, sve su to stvari koje vi ne znate iz sopstvenog iskustva. Zato što od onog dana kada ste me, kako kažete, vratili na put smernosti, vi niste prekoračili pragove kuće. Pa to je samo zato što ste vi i vaš muž otišli iz grada. Ipak za života mog muža vi nikad niste došli ovdje da nas posjetite. I tek vas je posao oko podizanja ovog sirotišta naterao da ponovo dođete i prekoračite prag ove kuće. Jelena, ako je ovo prekor, ja vas... Žena koja je napustila svoga muža sa tako bezobzirnom ženom, čovjek ne može da bude dovoljno oprezan. Zar ne? E sad, stvarno preterujete. Možda. Ja samo hoću da kažem da se vi prilikom ocjenjivanja mog bračnog života oslanjati isključivo na ono što se govorilo. Zato što je to bila istina? To nije bila istina, Mandersen. Ja ću vam sad reći istinu. Istina je da je moj muž, plemeniti komornik Alving, bio jedan običan, nemoralni beskičmenjak. Tako je proveo sve svoje dane kao razvratni, raskalašni beskičmenjak i tako je i umro. To su lake mladalačke pogreške i neznatne zablude, gospođo. Oh. Znate li da je te iste reči upotrebio naš kućni lekar kad je jednog dana došao da ga pregleda posle njegovog višednevnog odsustovanja? Ne razumem. Oh. Nije ni važno. Pa dobro, kako je bilo moguće da to sve ostane tajno? Zato što sam se ja borila svakoga dana. Kad smo dobili osvoda, činilo se da će se Jalvin trgnuti. Ali to je tako kratko trajalo. Onda sam morala dvostrukom snagom da se borim da niko ne primeti kakav je otac mog deteta. Vi vrlo dobro znate kako je Alvin umeo da bude zabavan i šarmantan. O njemu se samo lepo mislilo. On je jedan od onih ljudi čiji je dobar glas, bolji od njih samih. A onda se desilo ono najodvratnije. Šta? Ja bih sve podnela. Ja bih sve izdržala. Ja sam znala šta on u tajnosti radi van kuće, ali kad je on svoj razvrat doneo ovdje, u ovu kuću, što? Ja sam bila svedok tom. Ja sam sedela ovdje. Nešto sam radila, vrata od dnevne sobe su bila otvorena. Čula sam moju sobaricu kako dolazi iz vrta. Odmah zatim čula sam kako za njom dolazi Alving. Onda nekakvo komešanje, nekakvo šaputanje. Na kraju sam čula njen glas. Tako mi odzvanja još uvijek u glavi, tako bolno i blesavo njen očajni glas. Prestanite, gospodine komorniče, nemojte, molim vas, gospodine komorniče. Molim vas, nemojte, prestanite, prestanite. To je bila samo lakomislenost, gospod. On je ostvario svoju nameru, Mandersen. On je silovao tu devojku. Njihov odnos je imao jednu vrlo konkretnu i živu posljedicu. Gospode Bože! Mnogo sam pretrpela ove kući. Znate li da sam... Samo da bi ga zadržala ovdje. Sam noćima sedela sa njim. Pila.
nazdravljala. Slušala njegova prostačka pijana blebetanja. I onda sam se satima borila sa njim da ga odvučem nazad na spavanje. I sve ste to mogli izdržati? Imala sam sina. Za koga sam sve to trpela. Kad je moja sopstvena sluškinja. Onda sam odlučila da svemu tome stanem na kraj. Uzela sam svu vlast u kući u svoje ruke. I nad njim i nad svima ostalima. Imala sam oružje u ruci. On nije smeo ni da pisne. I eto zato sam poslala osvoda u svet. Zato. Imao je 7 godina. Počeo je da primećuje stvari. Da postavlja pitanja. Bio je tako radoznao. To nisam smela da dozvolim. Imala sam utisak da će se moje dete otrovati samo dišući vazduh u ovoj zagađenoj kući. I to je razlog zašto Oswald nije smeo da se vrati ovde dok moj otac bio živ. Sve to nikad ne bih izdržala. Da nisam sve vreme radila. Svi poslovi oko uvećanja imovine, rekonstrukcije, popravke imanja, ugovori. Pa šta vi mislite? Da se Alvin zanimao za to? On je po čitave dane ležao i prelistavao neki časopis. Sve ti dobrotvorni, humanitarni projekt zbog koga su Alvinga toliko hvalili i uzdizali. Ja sam sve to radila. Ceo teret je pao na mene. Ja sam njega, jer sam bila uz njega. U njegovim sjajnim periodima. Ali ja sam preuzela sav teret kad je on ponovo pao u porok i u mizeru. I takvom čoveku vi sada podižete spomenik. Šta ćete? Loša savest. Kako loša savest? Znate, svih ovih godina ja sam se plašila da će ljudi jednom saznati istinu i da će u nju poverovati. Evo, sad imam sirotište koje će odagnati svaku sumnju i rasterati glasinu. Ja ne želim da moj sin nasledi bilo šta od svog oca. Mislite od Alvingove imovine? Da. Novac koji sam svake godine izdvajala u fond za podizanje sirotišta iznosi tačno onoliko koliko je imao potporučnik Alvin kada se za mene oženio. Za tu sam mu me kupio. Ja ne želim da moj sin nasledi bilo šta od tog novca. On će naslediti samo ono što je moje. Vratio si se. Da, ne znam šta da radim napolju po kiši. Čuo sam da je večera pri kraju. A, večera je već spremna, gospodine. Želite li belo ili crno vino? Oba. Oba? Ja? Još ti idem ja da mi pomognem sa vino. Kako ću ja sutra držati optimistički govor? Znači ćete se. Ali ne smemo da izazovemo skandal, razumete? Ne, to nikako. Sa sutrašnjom svečanosti će ova duga i dosadna komedija konačno biti gotova. Preko sutra smatraću da pokojnik nikad i nije živeo u ovoj kući. A ovde će biti samo moj dečak i njegova majka. Osvode, pustite me.
Žive. Sad da ideš? Da idem malo da prošetam. Regina? Idite dole i pogledajte da li je stiglo cveće za sutra. Se nadam da nas on iz trpezarije ne može čuti. Ne. Otišao da prošeta. O, još sam kao da me neko tresnuo po glavi. I ja. Šta da radim? Šta da radimo? Nadam se da se između njih dvoje nije desilo. Toga neka nas Bog sačuva. Ja sam sigurna da je ovo sve bio samo Osvaldov nepromišljen ispit. Ništa više. Ona mora iz kuće i to je pod hitno. To se samo po sebi podrazumeva. Ali kuda? Kako kuda? Svome ocu. Kome? Da, to stran nije... Gospođo, da li ste vi sigurni da niste nešto pogrešili? Ne. Johana mi je sve priznala. Alvin Gošte nije imao namjeru da bilo šta porekne. Devojka je naravno odmah otpuštena. Ja sam celu stvar zatuškala. Dobila je dovoljno novca, otišla je u grad i obnovila poznanstvo sa Engstradom i onda mu je... ispričala tu neku izmišljenu priču o nekom bogatom Englezu koji je tog leta došao na svojoj jahti u grad. Onda mu je verovatno i rekla se koliko novca raspolaže i onda ste ih vi na brzinu venčali. Sećam se kao da je juče bilo, kada mi je Jakob Engstrand došao da ugovorim o venčanje. Kako licemerstvo! Kakva nemoralna veza, i to sve zbog novca. A kolika je bila suma koju je devojka primila? 300 talira. 300 talira za bednik, 300 talira, on se ženi posrnulom ženom. Što li vi tek mislite o meni, koja sam se udala za posrnulog muškarca? Kako posrnulog muškarca? Što vi mislite? Da je Alvin bio čistiji i pošteniji onog dana kad je sa mnom stupio pred oltar, pošteniji od Johane koja se udala za Engstranda. Ma, to su ogromne razlike, gospođo. Možda i nisu, razlika je samo u ceni. 300 talira naspram čitavog imanja. Kako možete da poredite tako različite stvari? Nije trebalo da krijem Alvinkov život. Trebalo je da stanem pred moje dete i da mu kažem: Osvalde, tvoj otac je razvratnik. I onda bih mu ispričala isto što i vama. Milosti mi Bože, i tako uništili ideale svoga sina. A istina? A ideali? Ideali, da. Mislim da nisam bila takva kukavica. Nemojte odbacivati ideale od sebe, gospodin. Oni surovo mogu da vam se osvete. Pogotovo na Osvaldu. Ja sam primetio, onih nema baš mnogo. Ali otac jeste neka vrsta ideala za njega. To ste u pravu. I to osjećanje ste vi u njemu podsticali svojim pismima. Dužnosti i pravila, dužnosti i pravila. Oh. Ja sam obmanjivala moje dete godinama. Kakva sam kukavica, bedna kukavica bila. Da li vi ste na taj način u svom sinu podsticali iluziju sreće? Nemojte to sebi prebaciti. Ja mu neću dozvoliti nikakav odnos sa Reginom. Nikak. To bi bilo strašno. Opet kad bi znala. Šta? Da ga to može usrećiti. Da? I šta biste onda? Ne znam. Ne znam. Rekla bih mu: venčajte se ili udesite život kako želite, samo se nemojte obmanjivati. Zakoniti brak?
O, milostivi Bože! O, prestanite da se prenemažete. Vi kao da ne znate da na svetu ima toliko brakova između bliskih srodnika. Gospođo, znam ja da bračni život nije baš uvek takav kakav bi trebalo da bude, da vi kao majka budete saglasni sa time da... Ma nisam saglasna! O tome se i radi! Ja osjećam da u meni ima nešto. Nešto čega ne mogu da se oslobodim. Kad sam maločas čula Osvalda i Reginu, ja kao da sam ispred sebe videla avet iz prošlosti. Znate li, da se meni neki počini da smo mi svi samo aveti. I to nema veze sa nasleđem od naših roditelja, od oca, od majke. Ne, ne, to su sva ona davno mrtva, pokopana shvatanja i razmišljanja koje dalje žive u nama. Zemlja nam je prepuna aveti. Dovoljno je samo da otvorite novine pa da vidite kako između redova iskaču aveti, aveti iz prošlosti. I mi se svi tako strašno bojimo sunčeve svetlosti. To vam je plod tih vaših knjiga. Buntovne, odvratne, slobodoumne ideje. Nema, Anders. Vi ste mene naveli da razmišljam. Ja? Vi. Ja sam na tome zahvalna. Onog dana, kada ste me vratili mom zakonitom mužu, kada ste hvalili i uzdizali sve ono protiv čega se cijela moja duša bunila, ja sam tada počela da razmišljam, da preispitujem, da sumnjam, da razmišljam. Ja sam na tome zahvalna. To je bila moja najveća pobeda u životu. To je bio tvoj najveći poraz, Anders. Pobeda nad samim sobom. To je bio zločin. Znam o Bogu. Zar sve to što sam vam rekao, gospođo, vratite se kući, vratite se domu, zakonito mužu, onda kada ste mi se bacili u naručje i rekli, evo me, tvoja sam, to je bio zločin. Da. Da, bio je. Zar ne mislim? Nas dvoje se ne razumemo. Sad se više ne razumem. Nikada, ni u najskrivenijim snovima nisam u vama video ništa drugo do ženu svoga prijatelja. Ali vi zaista verujete u to što govorite? Helena. Kako su ljudi zaboravili. Ja ne, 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 ne. Ja sam ostao takav kakav sam bio. Dobro. Ne govorimo više o tome. Vi imate sigurno tako mnogo obaveza. Ja moram ovo nekako da rešim. I ja ću vam u tome pomoći. Možda bi bilo najbolje da je nekako dobro udama. A to bi bilo najbolje rešenje. A do tada ona mora da bude kod svoga oca. Kod koga? Kod... Jakov Engstrand nije njen... Gospode Bože, kako je taj čovek mogao da sakrije istinu? Oprostite, milostiva gospođo, nije bilo nikog da otvori, pa samo da ja sam ovako. Nešto sa mnom želite? Ne, hteo bih malo nešto sa gospodinom pastorom da porazgovorim. A sa mnom? Da. Da? A ukoliko je moguće, gospodine pastore? A o čemu je reč? Vidite, gospodine pastore i gospođo Alving, sad smo sa radovima gotovi. Sve je dole završeno, pa sam mislio da bi bilo lepo i tako prilično da se mi svi večeras okupimo. Svi mi koji smo tako zdušno radili na sirotištu i da vi, gospodine pastore, održite jednu kratku službu. Službu? Da. U sirotištu. Ako mislite da nije zgodno, onda odjedno... Ne, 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 vrlo je zgodno. Zgodno je, samo... Ja sam i sam tamo noću čitao kraće molitve s vremena na vreme, tako
mali čas pobožnosti, ali ja sam samo prost, običan čovjek, ja nemam baš saledat, onda pomozi mi Bože, neko kad je već gospodin pastor Manders ovdje, pa onda... Dobro, vas ja nešto pitam, da li ste vi spremni za tu službu? Mislim, da li vam je savest čista i mirna? Bog neka mi oprosti, gospodine pastore, ali o savesti nije vredno govoriti. A, ipak ćemo govoriti. Odgovorite mi, dakle. Savest, to je ponekad vrlo nezgodna pričica. Ne. Recite mi kratko i jasno, kako stoji stvar sa Reginom? Regina? Da se njoj nije nešto desilo, gospodine pastore? Nadajmo se da joj se ništa nije desilo. Kako me samo presekao, ste pobožili. Da, ali vas smatraju za njenog oca. Pustite, molim se. Da. Pa, šta je s tim? Pa da, gospodine pastore, vi znate onu pričicu o meni i pokojnoj Johani. Bez laganja više! Vaša pokojna supruga priznala je sve gospođi Jalvin pre nego što je napustila službu. Priznala je? Dobro, jesam li ja to zaslužio od vas? Jesam li? Nisam li vam uvek pomagao koliko god je to bilo moguće? I rečima, i telima. Odgovorite mi, je li tako bilo? Tako je, da mi nije bilo vas, ja bi često vrlo loše prošao. Ovo mi je nagrada, je li to? Naveli ste me da u crkvene knjige upišem lažne podatke. Godinama ste skrivali činjenice koje ste bili dužni i meni i istini. Za to vaše ponašanje nema nikakvog opravdanja i od sada je među nama sve svršeno. Vidim. Ne znam kako opravdanje vi sebi uopšte možete da date. Dobro, gospodine pastore, zar je trebalo dopustiti da se to vidi, da se o tome priče, da se ona jadna još više stidi? Gospodin pastor zamisli u kakvom stanju je bila pokojna Johana. Ja da se zamislim, da? Teo sam da kažem, kako bi gospodinu pastoru bilo kada bi na duši nosio nešto čega bi morao da se stidi pred svetom? Mi ne bi smeli tako da suviše osuđujemo jednu bednu ženu. Ne, ja ne osuđujem bednu ženu, ja optužujem vas. Ne. Smem ja onda, gospodine pastore, da postavim samo jedno sasvim majušno pitanjce? Da, izvolite. Nije li dobro i plemenito da čovjek pomogne posrnulom da se uspravi? Naravno, i? I, zar nije dužnost čovjeka da održi datu reč? Da, i? E pa kad se Johana unesrećila posredstvom onog Engleza, a možda je bio Amerikanac ili Rus, kako se već zove, onda je ona odmah došla u grad. Jadnica, ona je mene već pre toga jedan put ili dva puta odbila. Ona je, znate, volela da je puškaste ljude, a ja sam imao ovaj problem sa nogom. Da, znam. Kada su vas oni surovi ljudi bacili ni stepenice, pričali ste mi često o tome. Vi časno nosite svoj krst. Da, pa nije moje da se hvalim, gospodine pastore, ali ipak... Šta sam hteo da kažem? Hteo sam da kažem, gospodine pastore, ona je odmah došla kod mene, suze teku, vilica je se trese, gospode pastore. Pravo da vam kažem, to me je potreslo do dna moje duše. Dobro, i šta je dalje bilo? Onda sam mi rekao, taj Amerikanac se skita po svim svetskim morima, ti si Johana zgrešila i posrnulo si biće, ali Jakov Engstrand stoji sa obe noge na zemlji. Da, sam rekao, samo poređenje radi, razumete, gospodine pastore? Dobro, razumem. I šta je onda dalje bilo? Onda sam i pridigao i uzeo za zakonitu ženu, kako ljudi ne bi saznali da se ona petljava sa strancima, razumete? A novac? Novac? Zašto ste uzeli onaj novac? Koji novac, gospodine pastore? Tako bi Boga nisam uzeo ni jednu paru. Ne, kako? Sad se sjećam. Da. Sjećam se. Johana je imala kod sebe neki novac, ali ja sam rekao, to meni se to ništa da znam, fuj, rekao da fuj. To je đavolja robota. Taj prljavi novac, to prokleto zlato, bacit ćemo to, A možda je papirni novac, da. Bacit ćemo tom Amerikancu u lice.
Ali on je već daleko nestao preko mora. A nestao već, jeli? Tako, daleko preko mora nestao. Tako je bilo, gospodine pastore. I onda smo se Johana i ja dogovorili da taj novac utrošimo i iskoristimo za vaspitanje Regine. Eto, to je tako bilo, gospodine pastore, verujte mi. I ja mogu da vam ispostavim račun za svaki šiling. Verujte mi, gospodine pastore, tako je bilo. I ja moram da vam kažem, usuđujem se, da kažem da sam ja Regine bio dobar otac. Dobar otac, častan, onoliko koliko sam mogao, jer ja sam ipak, gospodine pastore, nažalost, samo jedan slab čovjek, ništa. Da. Jakove Engstrande, dajte mi ruku. Isuse, gospodine pastore. Dajte mi ruku, bez uvijanja, tako, tako. Gospodine pastore, sve mi da zamolim, lepo da vas zamolim za jedan oprošt. Kako vi mene? Ne. Ja vas treba da zamolim. Ne, vi mene. Ja vas, gospodine pastore. Pa taman posla, odbudi mene. Ne, oprostite, molim vas, što sam sumnjao vas. Oprostite me, molim vas. Evo, ja bih hteo da vam dam neki iskreni dokaz mog kajanja, moje iskrene naklonosti. Ako baš hoćete. Da, sa najvećim zadovoljstvom. Evo vam prilike. Vi ste, gospodine pastore, s ovim blagoslovenim novcem koji sam ovde zaradio, lepo, milostiva gospođo, nameran sam da u gradu napravim neku vrstu bornarskog doma. Znate, neku vrstu skloništa za bornarije. Da, da. Jer za njih kad su na suvom ima toliko mnogo iskušenja, oni bi kod mene bili kao pod očinskim nadzorom. Da. Šta kažete na ovo, gospođo Alvin? Nemam za početak baš mnogo, to sam Bog zna, ali kad bi mi neki dobrotvor, samo malo pomogu. Dobro, u redu. Razmislit ću. Taj mi se predlog baš dobar. Krenite, molim vas, krenite dole u sirotište, zapalite sveće, pripremite tu pobožnu atmosferu, pa ćemo održati jedan čas pobožnosti. Jeste vi za njega sada spremni? Meni se tako čini, gospodine pastore. Gospođo Alvin, hvala vam na svoj dobroti koji ste mi pružili. Čuvajte mi samo dobro Reginu, Johanino i dete. Da, gospodine pastore, da to toliko mi je prijasno za srce, sam Bog zna kako. Mandersi. Znate li da ste kao dete? Takav ćete i ostati. Cigaretu ovde. Mislila sam da si izašao. Ne, po ovakvom vremenu. Otišao pastor Mandersa. Da, otišao do sirotišta. Ne bi trebalo da piješ toliko tog likera, veoma je jak. Jako je dobar za ovo vlažno vreme. Dođi malo. Sedi kod mene. Evo, pokušam. A gde otiš u pastoru? Do sirotišta, rekla sam. Da. Trebalo je da izađeš napolje. Nije trebalo da sediš sve vreme u kući. Za stolom. Ajde, pomisli šta za mene znači sve ovo. Šta? Pa ovo, ovo što sam ja ponovo ovde, u tvojoj kući, kod svoje majke, u svojoj sobi, jedem majčinu hranu, spavam. Milo moje dete. Thank you.
Ajdi, molim te, mama, samo mi iskreno reci da li si ti zaista srećna što me opet vidiš ovde. Da li sam zaista srećna? Da, zato što se meni čini da je tebi, mama, sve jedno, da li sam ja ovde ili ja. Kako sam... imaš srca da mi tako nešto kažeš? Zato što si sasvim dobro živjela bez mene, je li istina? O, da, živjela sam. Moram nešto da ti kažem. Reci, mili, reci. Eto, to je nešto o čemu jednostavno nisam mogao da ti pišem u pismima i nešto što ja već danima pokušavam da izbacim iz glave, ali mi ne ide. Meni možeš sve da kažeš. Ja sam ti rekao da sam ja umoran od puta, jel' tako? Da. Ali to nije običan umor. Nisi valjda bolestan? Hm? Nisam. Ja sam duševno slomljen. Nekako da. Da više nikada, mama, neću moći da radim. Ja više nikada... Tako da misliš. Neću moći da radim. Ja sam kao neki živi mrtvac. O ne, obuče, kad su te tako strašne misli skopa? Eto, ja moram samo da ti kažem nešto i to molim te mi veruj. Ja nikada nisam provodio nikakav razuzdan život. Znam. Samo mi to veruj. Verujem. I ne znam kako se sve ovo svalilo na mene, ja ne znam kako je ovo. Ispričaj mi sve iz početka, kad si to prvi put primetio, a? Pa, to je sve počelo kada sam ja se poslednji put vratio u Pariz i to je počelo sa tim užasnim glavoboljama i ja sam nekako mislio da su one iste glavobolje kao kada sam ja bio mali. Da. Pa ne. Ne. Ja sam uskoro sam shvatio da sam se prevario i... Jednostavno, ja sam započeo rad na novoj velikoj slici i odjedanput je sva snaga napustila, odjedanput nisam mogao da se fokusiram, odjedanput je sve počelo da se vrti oko me, sve. I onda sam ja otišao kod jednog lekara i od njega sam i doznao istinu. Mislim, to je jedan od najboljih pariških lekara i onda je on od mene tražio da mu ja potanko sve ispričam, kako se ja osjećam, pa je počeo da mi postavlja neka pitanja, suluda pitanja koja po meni nisu stajala nikakvoj vezi sa tim kako se ja osjećam. I šta je rekao? I onda na kraju mi je rekao, vi u sebi imate nešto crvotočno još od vašeg rođenja. Šta je htio time da kao? Ne znam, ja ispravo nisam ga razumio, zamolio sam ga da mi objasni, onda je on rekao... Grehovi otaca svete se na deci. Grehovi otaca? Da. Šta? Šta, mama? Šta? Šta misliš? Šta, ja sam ga uveravao da se prevari, ja sam ga uveravao da je to nemoguće. Ali on insistirao da je to tako, da sam uzeo sve ono pisma koje si mi ti slala, sve ono tati sam mu preveo, sve polako, rečenicu po rečenicu i onda je on priznao se pravio. I eto, mama, tada sam ja, shvatio sam ja kriv za sve ovo što mi se događa. Da sam ja uništio sebi živo, da sam ja uništio sve na što bih mogao ono lepo da pomislim. Čita u budućnosti, jeste, mama, to je. To nije istina, nemoj, ispeš tako da nas... Ne, ali to je tako, mama. Ne. Da, to je tako, da. To nije tako teško kako ti misliš.
treba samo malo da se odmoriš i bit će sve u redu, vidjet ćeš. Kako bih ja volao da ti mene malo, malo manje voliš. Ti si jedino biće koje voli, ti si jedino stvorenje zbog koga živi. Dobro, dobro. Dobro, ajde, dosta sad. Ajde, dosta, ajde. Evo, Bože, daj nešto da pijemo. Šta bi? Hoćeš pa, malo limonada? Ne, jel imam kući neki hladan punjač? Ne, ne. Molim, ne, ajde molim. Ne, molim. Ne, ne, osobe, ne! Molim te. Molim te. Molim te. Nemoj ništa da mi kriješ. Ne kriješ. Meni se čini da sam ti ja malo previše kazao. Da majka neće da dopusti da joj sin umre od džeka. Kako bih tebi mogla bilo šta da odbija? Pa je li istina? Šta? Pa to da ne bi mogla ništa da odbijaš. O, naravno. Naravno. Da sipam? Ne, ne, hvala ti, Ogine, ja ću. Šta je to? Što ne bi trebalo da ti odbijem, a? Evo, mama, za početak prvo jednu čašu ili dve. Ne. Šta onda ću sad morati? Jo? Šta je to, kaži? Mama, ti i pastor Manders za večera. Večeras, bili ste mi nekako jako čudni, čutljivi. Da, i to si primetio. Pa naravno. Mama, šta misliš o Regini? Da mi je divno, mama. O Regini? Da. O, Osvalde. Ti je ne poznaješ tako dobro kao ja. Šta? Regina je predugo ostala kod svojih roditelja. Trebalo je mnogo ranije da uzme kod sebe. Mama, dobro, ali... Regina ima ozbiljnih i velikih mana. A šta je tu problem? Ja sam nju uzela kod sebe. Ja odgovaram za nju. Ja ne želim da se njoj desi bilo što loše. Mama, Regina je moj jedini spas. Kako to misliš? Šta? Kakav spas? No, ovo su se neke patnje. Ja ne mogu ovo sam da izdržim. Imaš mene, mi... Znam, mama, evo, zato sam i došao. Ali ne ide, ja vidim da ne ide. Vidim, ne ide. Ja moram da uradim nešto drugo, ja moram da promenim svoj život. Ja moram da započnem neki novi život, mama, ja moram da odem od tebe, moram. Ne, ali dok si ovako bolestan, dok si mama, da je to samo zbog bolesti, ja bih ostao čitav život. Ovdje. Nije to zbog bolesti. Nije, ja znam da si ti moj najveći prijatelj. Naravno. Znam sve. Ali to su patnje, to je kaj, to je taj strah. Čega se bojiš? Ne znam. Ne umem da ti objasnim. Ne mogu pitati, ne znam da ti objasnim. Regina! Molim! Donesite još šampanjca! Šta ti misliš, da mi ovde, na selu, ne umemo da se zabavljamo, a? A? Da, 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 ta, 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 sigurno ne znaš da ja imam da ispravim jednu malu malecku, ovako malu nepravdu kod Regine, glupost. Da, znam. Zapravo, ja kad sam bio ovdje poslednji put,
Znaš, mi smo nešto razgovarali o Parizu. Da. Onda sam ja nju pitao da li bi ona želela da ide u Pariz. Si nju pitao da bi... Da je ona meni rekao da bi to ona... Ona da bi to želela najviše od sve. I onda sam rekao da je to moguće ili tako nešto, ne znam, ja sam potpuno zaboravio. Zaboravio si! Potpuno! I sad pre neki dan kad sam ja došao, i sad tako ja je pitan da li se ona radi, što ću ostati sad ovdje ja tako dugo. Kaže, ona onako stoji i gleda me, kaže, a šta će biti sa mojim putem u Pariz? O, sa njenim putem u Pariz! I onda sam ja malo shvatio. Ja sam onda shvatio da je ona zapravo sve vreme mislila na mene. Da, zato je učila francuski! Pa da, da je učila francuski misleći na mene. Znam, i kad sam je vidio sad tu devojku, tu lepu, zdravu devojku s tim raširnim rukama, kako je spremna da me primi nama. Pa ja sam vidio da je u njoj moj spas. Ne, čekaj, kakav spas? Da je u njoj moj radost života. Ne, ne, slušaj, ne moramo da razgovaram. To se neće dogoditi. Da, to se dogodilo. Ne, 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 hoće, gotovo. Slušaj, ne, ovo se izvinjava. Morala sam da odem na podrum. Hvala, Regina. Da, otvor? Ne, hvala. Ti uzmi čašu. Da uzmem čašu? Jeste. Ako gospođe dozvoli. Mama? Uzmi čašu, Regina. Zavi. Mama? Zavi. Sedi. Sedi. Molim te, sedi ovdje. Živjeli. Živjeli. Osvalde, kad si malo čas govorio o radosti života, na šta si točno mislio? Da, da, o, radost. Ede, radost života, pa vi o tome ne znate ništa. Ja to ovdje nikad ne osjećam. Čak i sa mnom? Ne, kad sam kod kuće, ne. Ne, ne, to je radost. Radost života, to je radost u radu, to je u suštini isto, ali vi o tome ne znate ništa. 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 Ja sve mislim da ovdje ljudi misle da je rad neko tako prokletstvo i beda iz koje se što pre vredi iščupati da je život samo kazna. A to tamo nije tako. To tamo nije tako, tamo... Tamo su ljudi samo, eto, tako srećni zbog toga što su živi. Tamo je sve... Sve puno to... Sunčeve svjetlosti, puno... Svi su tako nasmijenih lica, sve je tako puno životne radosti. Sve. Pa ti, mama, znaš. Ti znaš da iz svake moje slike izbija radost života, znaš? Ali to je tamo. To je tamo. Tamo je tako. Tamo. Eto. Zato se ja bojim da ostanem ovdje. Čega se bojim? Pa bojim se, mama. Bojim se da će... Da će ova vatra u meni da se ugasi. Misliš da je to moguće? Pa ne znam, ja to tako osjećam. Znaš, mama, kad bi ti živjela ovdje kao što mi živimo tamo, to opet ne bi bio isti život. Da. Sad razumem. Sad vidim vezu. Šta vidiš? Sad mogu da govorim. Osvalde, sad ću ti sve reći. Gospođa, ali treba da odem? Ne, ne vidim. Ostani, molim te. Ostani, želim nešto da vam kažem. Nešto moram. Moram da vam kažem nešto. Nešto što tako dugo nisam mogla. Engstrandu treba da pomognemo dole u sirotišu. Šta radite, Milo? Sedite sa čašom u ruci. Ja se izvinjam. Eto, Regina će poći sa mnom, gospodine Konstantin. Kako se vam? A kao moja žena. Ili će ostati ovdje ukoliko ja budem ostaje ovdje? Gospodin Alvin? Ne, ja ću ti... Osvod, ja ću ti sada sve reći. Ne. Ne, moram. Moram, reći ću ti sve i ti onda sam. Napolju kao da viču neki ljudi. Kako je to svjetlost? Sirotište gori! Sirotište gori! Zadužite. Regina, donesi. Sirotište gori! Regina! A nije osigurano! Donesi moju maramu. Sirotište gori! A nije osigurano! Regina, donesi moju maramu. Regina! Sirotište gori!
nije osigurano! Donesi! Oće vas zadužiti! Moju maramu! Oće vas zadužiti! Oće vas zadužiti! Regina! Donesi! Sve je izgorelo. Do temelja. U podrumu još gori. Gde je Oswald? Više nema šta da se spasava. Idem da vidim. Idem da vidim gde je. Je li gospođa Alvin ovde? Sad je baš malo čas otišla do vrta. Ovo je bila najstrašnija noć u mom životu. Ovo je strahovita nesreća, gospodine pastore, strahovita. Ništa mi ne govorite. Ja samo ne znam kako se to moglo dogoditi. Kako, kako? Nemojte me ništa pitati, ne mislite valjda i vi kao vaš otac da... Šta mi je? Gospodine pastore... Jel vi mene progonite? Moram. Bog me ubio ako... Isuse i svi sveti, kakav užas. Gospodine pastore, mnogo ružna stvar. Šta se to dogodilo? Sve se dogodilo zbog one proklete službe. Malo ko... ko kec na desetku ovako. Kako mi je samo kriv što sam ja doprinio da gospodin pastor toliko zgreši. Ne, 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 ja vas uveravam, dragi Engstrande. No, gospodin pastor se razmahao svećem ovako. Lepo sam video, gospodine pastore. Uzeli ste sveću, očistili fitilj ovako i onda ga bacili na ivericu. Ma to vi tvrdite, ja se ne sećam da sam imao sveću u rukama. Pastore. To ste baš videli. Ne sam lepo video. Sve. To ste videli, to. Da. Neshvatljivo mi je. Neshvatljivo. Ja nemam običaj da sveću gasim prstima. Jeste malo to trapavo uradili, gospodine pastore, to je tačno. Da, ali ne preti vam u toga neka opasnost možda? Ma, ništa me, ne pitajte! Jel te, gospodine pastore, je bilo osigurano? Nije bilo osigurano, čuli ste već. Ne osigura, onda sve zapali. Kakav užas! Takav humani dom koji bi bio na koristi gradu i celoj našoj zajednici, kako se ono kaže. Boga mi, gospodine pastore, novine vas neće štedeti. E pa to je ono što me plaši. Svi ti pakosni napadi i optuživanja. Sama pomisao na to me plaši. Ostao je tamo da gasi, ne mogu da ga odvučem. A možda je tako i bolje. Ova zadužbina ne bi nikom donela nikakvu korist. O, mislite? A vi ne mislite? Pa to je strahovita nesreća. A sutra više nećete morati da držite taj govor, pastore. Možda sreća ja vaš. Mislim da bi ipak bolje bilo da ja održim jedan optimistički govor. Vidim, ja mislim... da je najbolje da mi sad završimo sa svim ovim. Engstrade, jel vi čekate gospodina pastora? Da. A onda sedite. Ne mogu, jer je stojim, gospodine. Vi sada sigurno odlazite prvo mlađom, zar ne? Da, za sat vremena. Uzmite sve ovo sa sobom, sve ove papire. Nosite više, ne želim da čujem jednu jedinu reč o kama. Kasnije ću vam postati punomoći, uradite s tim šta god želite. Da, to će mi biti vrlo milo. Da, mislim da prvobitna svrha ostavštine mora da se promeni. A i kamata od kapitala može da se upotrebi za neke korisne ciljeve. To mi je potpuno sve jedno. Gospodine pastore, sjetite se mog mornarskog doma. E, o tome ćemo da razmislimo. Pa kako razmišljaš, kako jebeno? Ne, to sve zavisi od ishoda istrage požara. Ishod je neizvestan. Vrlo je izvestan, ne zvao se Jakob Engstrand. A Jakob Engstrand nije čovjek koji bi ostavio svog dobrotvora u nevolji. Ne, ja se tako pojavio kako spasite. Ne, ja to ne mogu da... Šta vas dvojica to tamo? Šta vas dvojica? Jakob Engstrande, vi ste redak čovek i treba da dobijete svoj mornarski dom. Ajde, putovat ćemo zajedno, spremite se. Devojko,
Ajde sa mnom. Održat ću te ko malo vode na dlanu. Merci. A dobro. Bogu, čeri moja. Ako ti bude potreban, znaš gde možeš naći Jakova Engstranda. Pristaniška ulica. A kuća za mornare zvaće se dom gospodina komornika Alvinga. Zbog, Manders. Zbog. Nadam se da će duh reda i zakona opet zavladati ovim domom. Idemo, Engstrande, idemo. Kako mi on to dom govori? On i pastor žele da osnuje neki dom za mornar. Dom komornika Alvinga. Zašto pa i to će izgoreti. Šta? Pa sve će da izgori sve što bi na oca podsjećalo, sve će izgoreti. Mokar si, daj da te odiš. Ja ću da izgorim isto. Ti si stvarno bolest. Češ malo da se odmoriš, a da odspavaš? Sveti gospodin, bolestan. Regina, molim te, idi dole, pogledaj da li su ulazna vrata zaključena. Regina, ostavi ovdje. Od sada će Regina zauvijek biti pored mene. Šta priješ? Regina, dođi. Ti ćeš mi pomoći ako bude bilo potrebno. Ti imaš svoju majku koja će ti u svemu pomoći. Ne, majko, ti bi možda bila najpozvanija da to uradiš, ali ti to nikad ne bi uradila. Regina, a zašto ti meni jednostavno ne kažeš ti ili Oswald? Oswald. Oswald. A ako gospođa dozvoli? Uskoro ću ti to dozvoliti. Sedi. Želim nešto da vam kažem. Oswalde, kada si malo čas pričao o radosti života, ja sam videla ceo svoj život u potpuno novom svetu. Volela bi da si poznavao svog oca dok je bio mlad i potporučan. Njemu je bila ta radost života. On je bio kao dete, osuđen da životari u malom mestu koje umjesto radosti pružalo samo zadovoljstva. Gde je on umjesto nekog cilja u životu imao samo položaj. Umjesto istinskog rada, on se bavio poslićima. Umjesto pravih prijatelja koji bi razumeli i voleli tu njegovu životnu radost. On se družio sa dangubama, imao pijance, prije pijančenje. Oh, taj tvoj otac. On nije znao kako da upotrebi tu svoju ogromnu životnu radost. A ja nisam unela baš praznično raspoloženje u njegovu kuću. Za mene je sve bila dužnost. Mene su tako učili. Na kraju je sve postalo dužnost. Moja dužnost, njegova dužnost. Bojim se da sam učinila ovu kuću nepodnošljivom za tvog jadnog oca. On je bio propao čovjek već pre tvog rođenja. A sve ove godine mene je proganjala samo jedna jedina misao. Regina pripada ovoj kući na isti način kao i ti, kao njegovo dete. Regina je njegova ćerka.
Sad oboje znate sve. Tvoja majka, Johana, bila je dobra žena. Uprko svemu, bila je dobra žena. Ali je ipak bila od onih. A ja sam već tako nešto i pomišljala, tako da... Gospođo, ja bih smesta da napustim ovu kuću. Jesi li sigurno? Da. A gde? Gde da ideš sada? Ti pripadaš ovde, Regina. Merci, Osvalde. Sada mogu da kažem tako, Osvalde. Ja to nisam mogla ranije da ti kažem. Svakako to bi bio veliki greh i velika sramota za ovu kuću, a da sam ja znala da je Osvald bolestan. Ja ne mogu da ostanem ovde da se mučim sa bolesnikom. Čak ni sa nekim ko ti je blizak tako? Ne, čak ni sa nekim ko mi je tako blizak. Sirota devojka mora da iskoristi svoju mladost pre nego što propadne. A ja imam radosti života u sebi, gospođo. Samo nemoj da protrećeš svoj život. Molim. Ako se desi, desit će se. A ako Osvald liči na svog oca, onda ja svakako ličim na svoju majku, tako da... Da gospodin pastor Mandar zna za sve ovo? Pastor zna sve. Odlično. Onda bi trebalo što pre da ga potražim, jer to je čovjek koji bi se zauzao za mene. A i meni valjda pripada deo onog novca, kao i onom odvratnom stolaru. Ja ti kao sveg srca dajem. Trebalo je ranije da se zauzmete za mene i da me vaspitavate kao ćerku otmenog gospodina. To bi mi više dolikovalo. Vrata ove kuće će ti uvek biti otvorena. Uvek. Ako se ovde dođe, vola, ja vrlo dobro znam kuću kojoj pripadam. Koju? Dom za mornare. Dom komornika Alvinga. Ti ćeš tamo propasti. Pa šta? Ali otišla? Da. Sve je ovo greška. Sve je ovo greška. Žao mi je. Žao mi je. Vidim da te ovo sve toliko potreslo. Šta misliš, ona sa ocem? Da. Sve jedno. Sve jedno? Eto, žao mi ga. Šta samo to? On je tvoj otac. Da, on je otac. On je moj otac. Otac, otac, otac. Ja oca, majko, nikad nisam imao, jedino što pamtim od tvojeg oca da sam dva put povraćao zbog njega. To je sve. Svako dete, bez obzira na sve, treba da voli i poštuje svoje roditelje, pogotovo svog oca. Ja ne razumem, ti si pametna i obrazovana žena. Ja ne razumem da se držiš praistorijskih pravila. Ne razumem. Prosti, šta je ovde praistorijski? A ne bi, da. Ti onda ne voliš ni mene. Eto, tebe poznajem. Da, poznaješ. Možda bih trebalo da zahvalim tvoje bolesti, zato što si došao da me posetiš. Jesi tu zbog toga došao? Prosto. Biću dobro. Užasno me strah. Užasno. Čega se plašiš, Mila? Čega? To bi Regina uradila za jednu lepu reč. Šta je to sa Reginom i strahom? Šta? Jela, prošla ponoć. Ali uskoro će svaniti. Biće tako lep dan. Pogledaj, izaći će sunce. Ponovo ćeš videti svoj rodni kraj. Da, da, da. Pa dobro, eto. Ima stvari kojima mogu da se radujem. Ako ne mogu da radim, pa šta? Moći ćeš. A šta?
nešto. Uskoro ćeš moći da radiš, treba samo malo da se odmoriš. Sve će biti u redu, sve će biti u redu, vidjet ćeš. Dobro, Ana. Bravo si. Doći ti razgovar, moj. Da se... Šta? Pa eto, ti si meni juče rekla da... da na ovom svetu ne postoji stvar koju bi ti mene odbila kad bi te ja zamolio. Tako, naravno. Jel stojiš pri tome? Da. Da ti sad samo molim da mi obećaš da ćemo sada normalno razgovarati. Zašto? Obećaj mi. Obećaj mi. Zašto? Šta je to strašno? Da nećeš vikati, da me nećeš prekidati, da ćemo samo normalno razgovarati. Molim te. Obećaj mi. Dobro, obećam. Dobro. Ti, mama, moraš da znaš da ova moja, ovo moje stanje i ova moja nesposobnost da ja mislim na rad. Je to samo jedna bolest? To je bolest od koje se umire. Mama, ja se ne plašim. Ja se ne plašim smrti. Ja želim dugo da živim. Želim. Želim. Ja sam u Parizu, mama, imao jedan napad. Oporavio sam se, doktor mi je rekao, ako se još jedan put bude ponovio, ponovit će se sigurno da mi nema spasa. Kako je on mogao tako nešto da ti kaže? To sam ja vama zahtevao od njega, evo, vidiš ovo. Šta je? To je morfijum u prašku, tu je 5 ampula. Daj mi to! Ne još, ne još. Mama. Ne mogu to, ne mogu. Moraš. Morat ćeš. Morat ćeš, mama, Regina bi to uradila za... Ne bi. Ne, Regina to nikad ne bi uradila. Bi, mama, ja bi joj ispričao kako sa mnom stoje stvari. Ona bi to uradila iz ljubavi. Ne, uradila. Ona to nikada ne bi uradila. Regina bi uradila. Ne, ne, uradila nikada. Uradila bi, Regina ima laganu savest. Onda, zahvaljujem Bogu da Regina nije više ovde. Da. Onda ćeš morati to ti da uradiš. Ja? Ko mi je bliže? Ali ja sam te rodila. Pa šta to? Ja sam ti dala život. Ja te za ovaj život nisam molio, mama, evo uzmi ga nazad, meni ovakav život ne trebaš. O Bože. Moraš kod lekara, moraš. Moraš, sad ćemo da idemo, sad ćemo zovem nekoga. Ne vredi, saslušaj, ne vredi. Ne vredi, mama, saslušaj, samo ne vredi. Ne vredi, mama, ne vredi! Ne vredi, ne vredi, ne vredi, ne vredi! Ne vredi! Ne vredi! Sve je to samo tvoja prevelika osjetljivost, vidjet ćeš. Nisi mogao da podneseš sva ova uzbuđenja. A sad ćeš malo da se odmoriš kod svoje majčice. Ispunit ću ti najmanju želju. Hej, kao onda kad si bio mali. Sjećaš se?
Sutra biće tako lep dan, osvete. Biće sunce. Onda ćeš videti svoj rodni kraj. Treba samo malo da se odmoriš. Biće sve dobro. Biće dobro. Eto, vidiš. Prošla je. Ha? Hm?